karijera stvarno iza nje. Šta možete, evo kad svedemo sve utiske do sada, šta možete da kažete za nju? Pa ona je svojim radom i svojim pesmama i svojim ponašanjem i svojim vitisanjem na našoj estradi rekla sve, tako samim tim što ste rekli da je dugogodišnje naše druženje. Ne mogu da kažem prijateljstvo jer se prijatelji češće vidio, a mi s obzirom na posao i njene obaveze i moje se ređe vidimo, ali kad se vidimo onda ne umemo da se rastanemo. Ona je zaista umetnik par excellence. Ja volim njene pesme i ona zna tačno koju pesmu ja njenu volim. I na tu pesmu mi je toliko para uzela do sada da ja sad, čim je budem videla, pitaću, voliš li ti neku moju pesmu? A ako bude rekla da ne voli ni jednu, u redu. Ali ako kaže da voli ni jednu, svaki put kad je budem pevala doći ću i čekati da dobijem par. A koja je to pesma? Njena. Sve sam stekla sama. I koliko novca ste dali, da li prilike znate? Mnogo. Mislim, za sve ove godine, mnogo. Kao jedan stan u Beogradu. O, brate, sad ste ga preterali. Kao dva stava? Da. Pa mislim kao jedan prozor. U Beogradu na vodi, mislim. Šta ćete mi poželiti za rođendan? Pa već sam je poželjela. I šta se inače želi u tim prilikama? Da je živa i zdrava, da nam još dugo peva, da izgleda kako izgleda. Izvoli, tata. Izvolite. Može, izvolite. Tako da, to je sve što bih joj ja poželjela. A što se drugog tiče, mislim, dobro, ajde, ne mogu da kažem da ćemo još 40 dočekati pa da ja dođem na koncert, ali 105 pa opet. Jel da je skromno? Što? Kako je prošlo snimanje prve emisije Pinkovih zvezda? Pa nije to bila emisija. Audicija. Mi smo bili na audiciji, naporno 150 kandidata smo mi saslušali. Nadam se da se nismo ogrešili ni oko jer je fokus popuštao kako je vreme odmicalo. Kod svih nas pa i kod kandidata. Tako da, mnogo su bili slatki kad kažu mogu li ja imam avion prvi? Ova ima voz, ona ima ono, tako da malo se previše odužilo. Ali se čini da je dosta kvalitetnih bilo i jako je bilo teško sad da se neko eliminiše. Pa nije bilo teško. Nije bilo? Ne. Mislim, možda vama to izgleda sa strane. Tu se u prve dve rečenice sve čuje. Tako da nije bilo teško. Sutra počinje snimanje. Kako su vaše očekivanja i da li se radujete? Pa ja sam pre svega radoznala, mislim, zato što kažu da će scenografija biti drugačija nego od svih scenografija do sada koje smo imali prilike da vidimo, s obzirom na mogućnosti Pinka i svega. Tako da ja ne znam kako ću se ja uklopiti u to, jer ja to tako kad sam videla kako on sada studio koji vodi jutarnje emisije, ja prosto mislim da mi samo treba skafandar i da sednem tu s obzirom na tu tehnologiju koja je toliko napredovala i toliko daleko ide. Ne znam, ne mogu vam reći šta sutra očekujem jer ne mogu da pretpostavim, ali meni je ono što je najbitnije, kao što je i svima nama onda bitno, je da se ne ogrešimo ni od koga. To mi je ali baš bitno. A kako vam se čine kolege iz žirija? Kako su se pokazali na audiciji? Da li ste vi zadovoljni sa njima i da li je bilo nekih zamerki, peckanja, varnica? Sledeće pitanje. Zorica, ko će biti sutra neko slavlje, s obzirom da je Amidžić obelodanio da čeka treće dete? Da. Ne znam, pa neću ja da slavim za njegovo dete. Znači, ako bude se slavilo, onda će on biti taj koji će... Mada mislim da se to ne radi pre nego što se dobije dete, tako da... nek mu je živo i zdravo i svako sledeće. Treba sve to odgajiti i izvesti na put. Kada ste potpisivali ugovor sa Željkom, on je rekao da ste tražili da konobari imaju roze, rukavice, muškarce koji će vas hladiti sa palmama, koliko mi se čini. Je li Željko sve to ispunio što ste vi tražili? A šta je vas tu najviše fasciniralo što se ne tražili? Ono što je najvažnije, to je helikopter. Sve ovo ostalo, rukavice i to je kači mač gore. Znači sve obezbeđeno? Tako je. Rider lista se pravi pre nego što se potpiše ugovor, znači ono se pošalje, pa se štiklira, pa se ispunjava svaka ta klauzula i onda na kraju potpišeš ugovor. Zorice, pre nekoliko godina ste u istom žiriju sedeli sa Borom Đorđević, sa... Ne,